Imamo 100 tema sa našim gostom koji nam je jednom već bio. Idemo dalje na jednu drugu temu. Ali, kažem, imamo mnogo tema zato što je u pitanju jedan izrazito svestran čovek kojeg sam sad pitala kako da vas prvo predstavim kao doktora, psihijatra ili pisca. On je rekao, pa prvo pisac, pa onda doktor. Jer u meni to malo čudno. Pa kaže, prvo sam počeo da pišem. Doktor Slobodan Simić, pisac i psihijatar. Kako ste? Dobar dan. Dobar dan. Hvala na pitanju. Ovde je kod vas prijatno. I pre je bilo, prošle put je bilo prijatno, sad je možda još prijatno. Super, drago mi je to, ali moram da vas pitam sad prvo kao doktora. Jel vas pacijenti nekad pitaju kako ste vi? Pa imaju taj običaj, a moram pričati da me to nervira. Znači, ovako to izgleda. Znači, jedno 20-30 njih čeka i sad ja jedva čekam da to što pre mi obavimo i pregledam ih, a onda oni uđu pa sad misle da je to nekako kao kurtoazno i simpatično. Pa pita li vas ko, kako ste vi? Ja kažem, nemoj mi sad uzimati vreme. Tako da sam dobro, hvala na pitanju. Dobro. Danas smo potpuno drugim povodom ovde. Dobili ste nagradu Radoje Domanović, je li tako? Da. Za svoju zbirku aforizama koju ste nam i doneli danas, pa ću vas posle moliti da nam nešto i pročitate ako ste raspoloženi. Vi ste dugi niz godina satiričar. Ste počeli kao satiričar, pošto ste mi sad rekli da ste prvo počeli da pišete, pa tek onda... Da, mladi student medicine počeo da piše aforizme i kratke priče i to je bilo pre nego što je uopšte završena medicina. Tako da nekako sam odmah počeo to na početku, tako te kratka forma, ta malo satira, humor. I tako da to je ostalo do danas, a umeđu vremenu, kažem, je ušlo tu malo i te poezije, te drame i tako te stvari, komedije. Pa sam onda malo proširio taj repertoar, ali ostao sam dosledan. I baš sad, skoro me neko pita, pišeš li šta, rekao, sad sam na fabričkom podešavanju, samo pišem aforizme. To mi je ono početak. Da, kratka forma je kad razmisli čovek u suštini najteža. Treba u malo reči ubosti suštinu, biti kratak, jasan i ubitačan. Jer tome aforizmi služe. Pa dobro, ja bih sad mogao da se složim, ali pošto sam sad u godinama tolerancije, sad godine tolerancije, svaka je na svoj način specifična i teška. To je kao u nekom talentu. Recimo, neko je dobar košarkaš, ali loš teniser. Tako negde mi se čini da je u pisanju, u prirodi talenta. Znači, neko je dobar aforističar, ali recimo ne bi mogao da napiše roman. I tako dalje. Retki su, jako su retki slučajevi kad je neko sposoban za neka dva načina izražavanja žanrovska. Uglavnom, svako ima svoju težinu, svoju veštinu i svoju lepotu. Pošto aforizmi su nekako najviše bazirani na našim životima, svakodnevici, ovde je inspiracija na pretek, jel da, uvek? Pa, aforizam, znači, kratka forma aforizam, on može da bude različite tematike. Znači, nekad ljudi sude o aforizmu zato što naiđu negde neke, da kažem, ljubavne, erotske aforizme, pa to dobije malo neku konotaciju, malo možda vulgarnu, možda jednostavnu, malo i tako površnu. Međutim, onaj deo koji bi ja posebno izdvojio, to je satirični aforizam. Ja njega posebno volim, cenim, trudim se da ga pišem i svrstavam ga u tu literarnu formu aforizma. Znači, satirični aforizam. To su aforizmi koji se bave društvenim temama, koji društvenom kritikom, kritikom društva, mentaliteta, pa što ne reći i politike. Znači, to su aforizmi koji se trude da na kritički način u najkraćem mogućem obliku, upotrebljavajući humor kao sredstvo, dođu do cilja, a to je taj efekat koji kad čujete satirični aforizam, on ne mora bude da vas nasmeje, ali treba da vas malo zaledi, da vas malo iznenadi. To je satira.
Je li ima nekad perioda kad nemate inspiraciju? Pa to je neminovno kod svih autora. To je jedan divni moj pokojni prijatelj, jedan od najvećih naših aforičara, Rade Jovanović Užičanin. On je jednom me zvao i rekao, Simo, 6 meseci nisam ništa napisao, šta da radim? Ja kažem, Rade, čekaj, doći će. I posle jedno 2 meseca zove on mene i kaže, kako si znao? Ja kažem, mora doći kod ljudi koji imaju talent, koji imaju nešto da kažu. Da biste mogli uopšte da radite to što radite, da pišete aforizme, vi morate vrlo pažljivo da posmatrate svet oko sebe, je li tako? Je li posmatrate svet kao psihijatar ili kao običan čovek? Psihijatar je lekar koji se bavi duševnim bolestima. I u okviru toga, znači, on posmatra pacijente koji dođu na pregled i lečenje i to mu je taj aspekt njegov zadatak. Tako ja to vidim. I jako često ponavljam to i pokušavam da to bude jasno. I bar ja bih voleo da to bude jasno. Da su psihijatri lekari koji se bave duševnim bolestima. E sada, mi smo sad u jednoj, kako bih rekao, kontaminaciji raznih life coacheva, besomučnih, svojevrsnih, svakojakih psihoterapija. Ta neka potreba za uključivanjem svakoga i svega u mentalno zdravlje i duševne bolesti dovelo je do toga da mi sada, čak i među psihijatrima, imamo ljude koji su, da kažem, otišli u pravcu tih puteva nekakvih drugih. I jednostavno, vrlo nekako mi se čini sve manje ljudi koji su ostali lekari da leče te duševne bolesti. Ja se trudim da budem takav. Znači da je to moje neko zanimanje. Hoćete nam pročitati neki aforizam? Pa ne znam ako smete da slušate. Mi sve smemo. Evo za tebe jedna knjiga. Hvala. Kolektivno ludilo. Kolektivno ludilo. Da, da. Da pomenem samo pogovor ove knjige je napisao divni, ali nažalost pokojni profesor Ratko Božović. I to je verovatno zadnji njegov publikovani tekst. I mnogo nam nedostaje. Tako divan čovjek, stvarno. I hvala mu što kaže da je čuo i da je ne čuo na ovome što me je podržao i što je napisao pogovor. Pogovor za ovakve aforizme, recimo. Ima trenutaka koji traju kao večnost. To su trenuci kada budale dođu na vlast. Oni što imaju skupe satove, ukrali su nam vreme. Na njihovoj strani su svi koji ne znaju da će se čamac prevrnuti kad su svi na istoj strani. Predsjednik piše dnevnik, a svi ga gledaju. Narod se brani ćutanjem, a predsjednik neprekidnim govorima. U Srbiji nema smrtne kazne, ako se ne računa državljanstvo. Bio sam u depresiji, baš te dosta izgradilo. Doktore, politika nam je svima najveća inspiracija kad puštamo paru. To je jasno. Pa ovo nije politika, ovo je neki život u kome je sve politika. Znači, to je sad paradoksalno. Znači, normalni narodi, normalne zemlje imaju politiku i život, a mi imamo politiku koja nam je život. Da. I tu je takva jedna čudna i tragična naša sudbina da je bukvalno sve politika. Znači, da li ste došli na red kod lekara je politika. Da li ste dobili dobar lek je politika. Kakva politika? Kako je taj došao do te diplome? Koga je pustio sve na ispitima? Čiji je on? Pa je dobio tamo sve da sedi tamo u ordinaciji. Čitava Srbija je jedna velika politika u svakom mogućem segmentu.
neki moj teča, izvini još i ovo da kažem, ima tome godina, umro mi teča u bolnici. I pitaju, pa od čega je doca umro? Ja kažem, od Srbije. Kao što? Kako? Pa rekao, etiološki faktor Srbija. Samo u Srbiji može da ti neko u prolazu koji te poznaju intenzivno i ne zi te operiše u ponoć mrtav pijan. Znači, to samo može u Srbiji da bude. I tako mi živimo i tako mi i umiremo. Pa dobro, doktore, pomažete nam sa... Pa dobro, ovo malo, kažem, relaksacijama. Da, ali kako da mi sebi pomognemo kolektivno, kao narod? Pa, kao što se knjiga zove Kolektivno ludilo, kaže jedan aforizam iz knjige, ko je poludeo u kolektivnom ludilu, znači da je dobar timski igrač. Znači, ako smo dobri timski igrači, bit će dobro. Ljudi, pročitajte Kolektivno ludilo, svašta tu ima da se pročita. Hvala vam na knjizi i čestitam vam nagradu Radoja Domanovića, još jednom, doktore. I pišče, kako se kaže, Nataša? Piscu? Pišče. Pišče, dobro sam rekla. Samo mi je zazvučalo malo čudno, Nataša je moj korektiv. Za srpski jezik. Treba imati i korektiv. Mora čovjek da ima korektiv u životu. Kako da ne? Kad nema korektiv u životu, onda to postaje jako opasno. Tak, i to je tako. Hvala vam mnogo, doktore, i mnogo se radujem vašoj knjizi. I pročitajte Kolektivno ludilo, bit će vam lakše. Znate koliko nas dve volimo mlade i volimo da pratimo sve što oni rade i da učimo od njih. Nismo od onih što očekuju da samo oni uče nešto od nas starijih. Volimo da pratimo muziku, muzičku scenu i znate da su vrlo često mladi muzičari naši gosti. A danas otkrivamo jedan potpuno novi svet za nas, ali ne sumnjam da među vama ima mnogo onih koji su bili na njihovom koncertu pre desetak dana u Beogradu i koji slušaju njihovu muziku i koji ih znaju od samih početaka. Grupa Škofija Loka, sad ćemo sve da istražimo. Milica Kaličanin, Gavrilo Mrđa i Nataša Gvozdić. Devojka se zove Nataša Kostić. Gvozdić. Gvozdić. Već sam se prepala. Možda je, pošto je to bilo moje devoječko prezime, kada smo sela zajedno... Slušaj me šta pričam. Pa ne, nego toliko je bila jaka impresija da jedna ovako lepa Nataša sedi pored mene i onda kao... Pored još jedne lepe Nataše. Nataše Rules na ovoj strani. E pa, dobro nam došli, ljudi. Volimo snak. Čestitke i na novom albumu. Albumu i na muzici koju ćemo slušati danas i na koncertu na kom je bilo jako mnogo ljudi, nego samo pre nego što se bacimo na temu. Zašto Škofija Loka? To me prvo pitala Nataša, a ja nisam znala da joj kažem. Zato što život, univerzum, kako to obično napravi, nije do nas. Ne možemo toliko da se dičimo. Sale Ivanović Torima, idejni tvorac našeg benda. Inače, jedan multitalentovan čovek, pravio je Dino Park na Bledu pre 10 godina i upoznao dotičnu Marijanu Hafner, koja kad mu se predstavila rekla da je iz Škofija Loke. I on je njoj rekao, ako ikad budem imao bend sa ženskim vokalima, zvaće se Škofija Loka. Mi se upoznajemo 10 godina kasnije i evo nas. Super priča. Čekaj, kad već pominješ broj 10, vas ima 10 u bendu. Tako je. Zaista ste unikatni. U tom smislu, da. Čekaj, kako funkcioniše bend od 10 ljudi? Šta se sve svira u tom bendu? Zapravo funkcioniše odlično. Iako ljudi pretpostavljaju 10 ljudi, to je 10 čudi, teško da se sklopi, ali mislim da odlično funkcionišemo. Čekaj, koji su to sve instrumenti? Bas, gitara, bubanj, ukulele, 2 vokala. Sale svira te udaraljke i imamo duvačku sekciju truba, trombon i saksofon. Čovječ. E sad, ja se sjećam, poslednja igra Leptire u svojoj prvoj fazi imala neograničen broj članova benda. U nekom trenutku na sceni ih je bilo i 12. Tako da ja volim tu mladalačku energiju, do duše kako se putuje. Kad vas je toliko, kako se ugovaraju svirke, ono kažu može 5,
Da, ali može li dva puta petora? Nataša, ti si vokal u grupi, pevačica, ali kao vokal, jel? Da, tako to bolje zvuči. Kako zaista izgleda proba? Gde probate, mislim? Probamo u jednom jako malom studiju, ali uspemo da stanemo. Sad se nešto reorganizovalo unutra, tako da ima više prostora, ali stanemo svi. Čak može i još ljudi tu da stane. Otvoren je konkurs za nove članove, dobro. Ali baš smo nešto pričali i ja sam se bavim se dalje organizacijom događaja i koncerata tokom prošle godine i svi ti muzički festivali, profesionalci iz muzičke industrije su mi govorili, jao, 10, pa ne, pa napravite neku manju verziju, pa ajde to da bude, pa da možete lakše ovo. I ja sam se tako svaki put sa tih konferencija vraćala onako deprimirana kao ljudi, pa mi moramo, nešto ćemo morati kao da menjamo. Pola na jedan festival, pola na drugi. Pa ne, ali samo smo shvatili da nećemo, mislim, idemo kao ne sada iz nekog bunta, nego to je šta mi radimo. Onome kome se svidi to, zvaće nas. Da li je tu nas 5, 10, 15? Mislim, idu ekipe i koji imaju petoru bendu, pa je opet ekipa od 15 ljudi, jer je tu šminker, prodavac, ovaj, onaj. Tako da, mi zapravo uopšte nismo tako velika ekipa. Vi ste samo moćna ekipa. Tako je. Čula sam da... Izvinite, ako mogu ja samo da se dovežem, molim vas na to pitanje. Često čujem kad kažemo ljudima da nas je 10 plus to nas 11, jaj, tu nema para, jaj. E, to sam htjela, da. Meni je već više prestalo da mi nervira, postalo mi je smešno koliko se ljudi, je to prvo za što se zakače, a niko ne pomisli na muziku koju 10 ljudi mogu da naprave i da donesu. A mislim da to svakako nema cenu. I kada donesete emociju kroz muziku, jer ona je jedan medijum, da nešto osetimo, onda stvarno nije važno, što kaže Nataša, da li nas je petro ili... Samo da se ne izgubi važnost muzike. Mi smo u... kao medijum za donošenje muzike. Ne radi se čak ni o nama kao bendu, nego kao muzici i mislim da je to važno da se ne izgubi iz vida. A čekaj, ako sam te dobro razumela, 29 ljudi je radilo na albumu. Tako je. To sam i ja saznao iz posta Sale Toruge. Kada je to napisao, da. Čekaj, kakva ste ekipa? Sklopljena sa svih strana mogućih. Ako. I niko nije tu za... pare, ako mogu primetiti. Mislim, jeste manja šansa za toliko ljudi u bendu i toliko ljudi koji su učestvovali da se uzme neka lova, ali mislim da stvarno svakom je to na posljednjem mjestu. Čekaj, rekao ste da vam je na koncertu u Dorćol placu raspon godina u publici bio... Od 3 pa do blizu 80. Možda ima neko i stariji, ja ne znam. Za to znam. Ali tu smo, Politikin zabavnik je dijapazon naše publike, našeg auditorija. Moram nešto da vas pitam, ja dosta čeprkam po domaćoj muzičkoj sceni, zato što imam dve tinejdžerke koje me upućuju u sve to, a i same su vrlo u muzici. I mene potpuno oduševljava hrabrost i raznolikost bendova koji postoje na sceni. Ne žanrovska, nego autentičnost jedna na kojoj strašno insistirate svi. I mnogo ste slatki, meni se to mnogo sviđa zato što tu se prepoznaje vera u nešto. Da. I šta sam htjela da kažem? Ja se potpuno slažem. Ode misao. Pratimo scenu koliko možemo i ono što smo naučile je da više nikoga ne smemo da pitamo ništa o žanru. To smo Ivana i ja pričale u prvom telefonu. To je ta misla o kojoj mi je pobegla. I to nećemo ni da pitamo dok nešto radi nekoga, dok neko ima potrebu da to sluša i da ga to dodiruje. Ok, ja sam žena starijih godina i za mene, ja ne dozvoljam da neko kaže rock and roll je mrtav, jer bi onda Stonesima neko morao da javi. Da ne kreću, da ne idu na turneju. Pa ne, nego da ne idu ljudi na turneju. Ali isto tako prihvatam da te fuzije žanrova funkcionišu. Ali kako ovdašnje tržište koje je prilično, ajde da kažemo i mediji, koji su prilično ograničeni na nešto što oni zovu mainstream, šta god to bilo, i sad vi imate neki svoj prostor, imate svoju publiku i to je sve super, ali koliko je to ograničeno zbog toga što nema prostora da se čuje, vidi u medijima?
Pa stvara se taj prostor, nađem se prostor i mi nismo bend koji, da kažem, je počeo skroz od nule. Znači, tu smo po muzičkim, umetničkim krugovima. Definitivno nije isto kad se upoređuje neki bend iz nekog sela, iz nekog manjeg okruženja iz Srbije i od nas koji smo rasli i odgajani smo i po tim krugovima smo u Beogradu. Tako da definitivno treba da bude mnogo više mesta za tu alternativnu scenu. Postoji malo, ali izgubili smo dosta nekih kvalitetnih radiostanica, televizijskih emisija na kojima se pre i tekako informisalo o bendovima kao što smo mi. Ma ne samo kao što ste vi, generalno se informisalo o muzičkoj sceni. Tako je, tako je. A to je sad mnogo manje i mislim, koliko god da je ta tehnologijski bum i narasla je te društvene mreže i sve to, postalo je toliko zbunjujuće nekako i komplikovano, jer ti moraš da si na svim, mislim, moraš. To nam stalno opet pričaju i vode nas ka tome. Morate da ste aktivni na ovim mrežama, na onim mrežama, da se pojavljate tu i tako, da slikate selfije, to je bolji algoritam. I vama treba još, bar još dvoje koji će da rade praktično mreže, a ne muziku. Jeste, mi u bendu imamo, znači ako nas je 10, za sve te poslove onda nas ima 20. Jer, na primjer, Nataša najaktivnije vodi naše mreže. Mi imamo sreću da Damjan koji svira ukulele, on se bavi video izradom, grafičkim dizajnom, sale pravi, scenografije, crta, mi zajedno sve to pravimo. Gaša je kuvar. Gaša je kuvar. Da, ali neko vam ništa za band, još, desio se taj kulaš. Pored toga što svira i gitaru. Tako da, pored svega, prostora nema, ali ono što je moja misao je da istina uvek dođe do svoje publike. I kad je nešto istina, ne možete je sprečiti. Ona će stići gde treba da stigne. Bez obzira na društvene mreže, algoritme, ograničenost medija, mainstream. Jel vas puštaju na radio? Pa, da. Gotovo sad posle promocije, nakon koncerta koji smo imali, evo baš sam pre neki dan, išli smo kolima i pričali smo i nije bilo uopšte muzike, što je jako čudno za nas, ali kao nema. I samo jedan toliko čujem našu pesmu, Osmeli se. I mislim taj drug koji vozi da je pustio, a u stvari je bio radio gde smo krenuli da se vrtimo. Tako da postoji prostor, ali morate budete mnogo uporni, da mnogo radite, da se ne oslanjate na to. Ja i mi smo sad napravili muziku, nama je super muzika i sad će to se... Znači, mora mnogo rada iza toga da bude da biste vi došli do publike. I mislim da je to u razgovorima i sa Saletom i ostalim članovima benda, da se alternativna scena mnogo oslanja na taj moment. Ja sam napravio nešto dobro, sad... To će da se desi. Neće. Morate da se trudite, da pravite scenografije, kostime, priču. Ljudi vole priče. Krenemo od sebe, krenemo od dece, mislim, mog sestrića koji priča obožava. Pa i mi smo samo velika deca. Tako da, pored muzike, neophodno je biti malo više kreativan i uložiti truda i vremena svog u sve to što jeste izazovno, jer imamo i druge poslove, ali... Ja bacam pogled, Ivana drži vinil. Da, da, ja sam i dalje u svemu što je retro presrećna, a pazi i bedževi. Ja sam poslednji put videla bedž. Svaka vam čast što ste napravili. Ljubim ti dušu, tako se zove vaš album. Tako je. Ja imam stikere. Imam i ja stikere. Dobro, nisi morala sad. Ali lepo što su se vratile ploče. Nataša i ja smo generacija ploča. Ono što smo ćoškarile u Nušićevo ispred Jugotona i čekale da stigne. Da stigne. Ili da neko nešto donese iz inostranstva, ali srećom pa su se vratili i naša deca mogu konačno nešto i opipljivo da imaju. Čekaj, vinil je danas must have, koliko ja znam. To kad imaš vinil... Totalno je in. Ti si napravio, mislim. Pa jeste neki, mislim da je pokazatelj neke ozbiljnosti i da to dodatno daje na značaju. Mislim, nije samo digitalno i sad idite na ove streaming platforme, one, nego to što kažete, opipljivo je. Samo je mnogo skupo. Pa i nije toliko kad se uzme, pa mislim, sve zavisi šta... Ja vama želim da vam ploča... Ne, ja vama želim da vam ploča bude jako skupa, jer to znači da ovaj će trajati, ostati i da će biti nešto što se...
pravi diskofili umeju da cene. Limitirana je serija, tako da... Tim je cena veća. Tako je, i želimo da... Još malo pa nestalo. Da, još malo pa nestalo. Požurite. Požurite. Škofija Loka, ako ih niste do sada slušali, sada ćete da ih slušate i da ih gledate u pesmi Nikad niko koju upuštamo danas. I pratim vrlo pomno šta sve radi i ona stalno nešto radi. Ako nema predstavu, onda je negde. Putuje, ide, hajkinzi, probe, premijere, turneje i onda kad se skrasi, eto,
Uhvatimo je u letu. Monika Romić, zdravo, dobrodošla. Zdravo Ivana, zdravo Nataša. Čestitke na novoj predstavi. Vidim da je to bio neki baš krupan zalogaj. Da, pa samim tim što je bilo 60 ljudi na sceni, već je krupno, a plus ta sadržina koja je bila je doprinela svemu tome da prođe jako dobro kod publike i beskrajno sam srećna. I nekako sam posebno srećna zbog ovog kabarea, jer sam ceo život želela da ga napravim. I onda sam rekla, e Monika, ako nećeš sad, nećeš nikad. Da. I napravila sam ga. I to je onako jedna vrlo zanimljiva, neobična priča koju je napisala Slavica Ljujić o damama koje su promenile svet kroz istoriju. A onda je ona to povezala sa današnjim trenutkom, mojim čak ličnim pričama, tako da se isplela jedna onako vrlo zanimljiva pletenica i publika je to prepoznala, tako da sam presrećna. Plus što sam dodala ono što sam želela, to je muzika 50-ih, 60-ih, tako da uživamo, pevamo, pričamo, imamo interakciju i potpuno sam radosna zbog ovog projekta. Divno. 60 ljudi na sceni je zato što je to hor, zapravo. Tako je. Da, hor od 50 ljudi. Oni su zapravo bili gosti premijere, jer sam želela da napravim premijeru koja je onako malo grandiozna. Tako da je nastupao hor The International Belgrade Singers. Takođe, gost premijere je bio Miki Damjanović, Slavica Ljujić, Nikola Ugrinović, moji prateći vokali, Vojislav Savić kao DJ i kao moj partner. I na sve to nije mi bilo dosta, pa sam dovela onda i Ivana Zoranovića, jer u pesmi koju pevam na kraju se čuje buzuki i onda sam rekla, pa čekaj, zašto ja ne dovedem nekog ko svira buzuki? I onda je to bio on i eto tako ispade. A krenula sam od ovoga da sam rekla Slavici, e Slavka, ajde napiši mi jedan mali kabare. I eto. A kako će se to odvijati u perspektivi? Ti dosta i putuješ. Da, pa to je jako dobro što ovaj kabare može da ima bilo kakvu formu. Praktično, samo nas dvoje može da ga izvede. Dvoje, troje, četvoro, petoro, šestoro, kako god da su uslovi mesta u kome igram. Njihove mogućnosti, potrebe, tako da kabare će se već igrati i na leto. Već imam nekoliko dogovorenih gostovanja i na otvorenim scenama i bukvalno može da se igra bilo gde. Imam čak pozive od nekih hotela, restorana. Tako da biće... Što je lepo kada je nešto prilagodljivo. To je baš pametno rešenje. A kad sledeći put igrati u Beogradu? U Beogradu sledeći put moram da javim. Napisat ćemo odjavni špic. Moram da javim. Imamo Novi Sad 11. aprila, imamo Suboticu 19. aprila, ima u maju. Nekako je sad došlo vreme i za predstave za decu, tako da mi se ovih dana baš izuzetno traže. Ja imam svojih praktično 12 naslova, od kojih su 11 predstave koje idu iz Beograda, 12 iz Lazarevca, iz Puls teatra. I za 12 godina ja sam zadovoljna koliko ih imam, ali ono čime sam još više zadovoljna što sve žive. Da, da, to je stvarno fenomen. Znači, nijedna predstava nije ugašena. Svaka je našla svoj put, svaka je našla svoju istinu i plovi. Meni je jako zanimljiva ta forma kabarea. Nije to nešto što ne čujemo tu i tamo. Čujemo da se, i to se bogami dugo igraju određene kabaretske predstave, da kažem. Ali nisam sigurna da su ljudi svesni baš šta je pravi kabare, zato što ga poistovećuju sa pozorištem, jer se igra na pozorišnoj sceni. I mnogo mi se dopada ta varijanta da ćete biti u nekim hotelima, u restoranima, jer kabare voli malo tu manje formalnu atmosferu od pravog pozorišta. Tako je. Pa ja sam na premijeri, bukvalno mi se zadesilo da sam odmah prozvala iz prvog reda nekoga. Prosto mi se namestilo. I kabare jeste upravo ta neka interaktivna forma i to je poseban vid umetnosti. Znači, on nije samo gluma, četiri zida, radim svoje i to je to.
Kabare je zapravo najzahtevnija forma, ali ima toliko tih podvrsta, ovakvih, onakvih, samo da se pušta muzika ili može samo da se peva, može samo da se peva džuska i tako dalje. Ali ono što je recimo kod Lila Kabarea jako zanimljivo, ja sam uzela sve, ja sam, imam i ples sa Nikolom Ugrinovićem, mojim kolegom, da. Posle kog odem iza scenika, ok, sad kao udahni vazduh pa se vrati normalna. Šta je zanimljivo? Ovaj kabare moj je stvarno jedna fuzija svega, čak vrlo liči na stand-up. Ima momente i toga. I ono što je recimo meni jako zanimljivo kod kabarea je da mora da postoji taj neki satirički moment. I ja ih imam nekoliko u samom komadu. Čak u jednom momentu sam onako na ivici da publika se pita ok, šta je želela da kaže ovim. Tako da je vrlo inspirativan. A posebno mi se dopada to što tako pevamo te divne pesme iz 50-ih i 60-ih. To su neke pesme koje su... Pola njih je zaboravljeno, pola se ljudi, ja, ovo nisam čuo 100 godina. Na premijeri je, na primjer, bio Lordan Zafranović u prvom redu i onda kad smo pevali pesmu Autobus Kalipso. Jel znate pesmu Autobus Kalipso? Ne. Eto, a Lordan zna. I onda je on recimo pevao. To je jedna pesma iz, više u Hrvatskoj je bila popularna, pa eto onda manje ovde. Tako da... Ima, muzika je zapravo iz cele bivše. Ali vam je hor bio veoma ushićen, to znam iz prve ruke. Jedna članica hora, moja komšinica, je rekla kako je dobro, pa zamisli mi na sceni, pa pevamo. Dakle, to je morala biti odlična energija. Da, bila je jako dobra energija. Ja sam imala potrebu na poslednje pesmi koju su oni pevali, All We Need Is Love, ja sam imala potrebu i krenula sam sve da igrlim od jednog dne. I onda mi je kao Slavica mi posle kaže, jo, kaže, kad sam videla da si krenula da igrliš, pomislila sam nećeš valjda svih 50. I onda sam ja shvatila u jednom trenutku da ne mogu, ali stvarno smo bili ushićeni. Ono što se njima dopalo je ta po znacima navoda neobavezna forma, gde sam ja od njih tražila da budu potpuno opušteni, relaksirani, da plešu, da se javljaju publici, što je zapravo njima... nedozvoljeno, jer oni kad pevaju ne smeju da vide nikoga. E, kod mene su mogli sve drugačije, sve suprotno. I onda sam rekla ženama, svaka žena nek ima neku boju, to jest imaju kao te crne haljine, ali svaka žena imala neku svoju boju. Šnala, mašna, ruža, šal, rukavica, šta god. Tako da je to bilo onako jedna i lepa slika videti njih u količini tih raznoraznih boja. Tako da smo zaista svi uživali. Divno. Ja bih da se vratimo na ovih 12 naslova za koje kažeš da žive svih 12, mislim ne baš svih 12 godina, ali da nijedna nije skinuta sa repertoara. Gde sve igraš? I šta sve? Ajde, samo da ljudi malo povežu, daj nam par naslova. Dobro, evo ovako. Znači, Lila Kabare izašao je sada, prošli mesec u Ustanovi kulture Vlada Divljan. Balon u Teatru Vuk, to je Mate Matišić pisao, jedan od najboljih, po mom skromnom mišljenju, i najbolji pisac trenutno u regionu. I muzičar. I muzičar, bravo, tako je. Da, ne zna se da li je bolji muzičar ili pisac. To je komad koji on tako napisao. Ja volim u stvari da sve te moje predstave budu drugačije, da budu osvežavajuće, da budu nešto što nije baš očekivano, i to jeste između ostalog i Balon. Igrali smo ga i na Gavelinim večerima u Zagrebu na jednom velikom festivalu. Siniša Ubović, Miljan Prljeta, Vasilija Kozić i ja. Ono što je već godinama hit u regionu, to je predstava Otkačene.
musical praktično, musical vodvilj, urnebesna komedija, tu nas ima pet žena, Slavica Ljujić, Danica Radulović, Jovana Mladenović, Nena Ivanović Sokić i naši divni muškarci, Boris Milivojević i jedna uloga u kojoj se smenjuje njih četvorica čak, to je uloga za neglumca, to jest igrali su je Savo Milošević, Igor Lazić Nigor, Marko Kon, e onda i Miljan Prljeta u jednom trenutku. Zatim imamo nastavak toga, jer je to kao pozorišni sitkom Povratak otkačenih. To je praktično posebna predstava u odnosu na otkačene, ali svi koji gledaju otkačene žele da pogledaju i Povratak. Život je loto, to je moja monodrama s kojom sam igrala. Pa ja ne znam gde sve nisam. To je bukvalno na brodu. Znači ja sam bila na brodu, publika na obali u Novom Sadu, njih 500 je bilo tu. Na tvrđavi, u napuštenoj fabrici. Zaista sad još ne mogu da se setim. Tebi baš nije dosadno. Da, meni samo kad mi je super kad me neko pozove i kad mi kaže nešto neobično da bude, e onda je to meni inspirativno. Kad me recimo direktor kulturnog centra iz Požege zvao, i kaže, ja bi da igramo jednu predstavu za decu na bazenima. Da deca budu u bazenu, a vi da igrate napolju. Ja kažem, to je genijalno. Pa za tako nešto je neophodna kondicija. Jeste, neophodna. To mi je potpuno jasno. Neophodna kondicija, ovo je jedna jako fit žena. Ja, pošto je pratim na društvenim mrežama, kao što rekuh na samom početku razgovora, kad nešto ne radi, ona radi nešto drugo. I nestaje uopšte. Bavi se hajkingom, planinarenjem, čime sve... Da, to tako smo se srele prošle godine, s tim inače ne bavim, ja sam bila slučajno. A ti si bila na ručku, a ja završila. Ne, ručak je bio posle. Aha, ručak je bio posle, nego su me vodili prijatelji koji vole, tako da... Pa sam našla tebe i tvoje drugarice malte ne u ledenoj vodi reke. Da, evo sad očekujem da ću da se za koji dan okupam u moru. Nadam se da videla sam temperature 13,5 stepeni. Dok ja dođem tamo, bit će nekih 14-15, znači postoji mogućnost da ću uskoro da se bučnem ponovo u more. Da, planinarenje je zaista moja božanstvena strast. Taj osjećaj, zaista kad se popneš na planinu, ne znam, to je poseban osjećaj. Između ostalog, insistirala sam kod Slavice da jedna od tih žena koje su promenile svet bude i Đunko Tabeji, koja je prva žena koja je osvojila Mount Everest, na primer. I onda eto tako upoređujem neke stvari. Ja kažem, ona je osvojila za svog života 7 svetskih vrhova, najviši vrh svakog kontinenta, a ja sam se 7 puta popela na Rtanj. Bravo. I ti imaš svoju ekipicu s kojom to radiš, ili tako? Da, ja imam nekoliko zapravo ekipa. Imam, znači, sve zavisi od toga kako se osjećam. Ako sam više za šetnju, ležanje na proplanku i tako dalje, onda idem na šumohod sa ženama. Ako sam više za akciju, onda idem sa jednim društvom. Jel smijem da kažem kako se zovu? Naravno. Trinity Srbija se zovu. Jako su dobro momci organizovani i oni nama super ture naprave, vrlo interesantne. Uglavnom one koje nisu klasično turističke. Tako da idem sa njima. Imam još jedno društvo sa kojim idem. Bukvalno gledam šta je to, šta mi se namesti. Ono čime se bavim već godinama je takođe i joga. Jedno vreme, za vreme korone, sam i držala online i to je stvarno bilo lepo. Ali kada je prestala korona, kad sam krenula ponovo svojim poslom, onda sam morala... Baš me čudi da nemate vremena. Između 12 predstava, kabarea, hajkinga, kupanja na 14 stepeni u moru i tako to je... Sad sam se kupala, kad je bilo poslednje kupanje, je bilo 18. novembar prošle godine. Dobro. I sad stvarno je ono kao da kreneš u vodu, kao to je u glavi onako kao, ok, hoću li... I onda samo zaroniš i onda te milion iglica ovako, boducka, boducka, i onda kada izađeš, to je najlepši mogući osjećaj na svetu. Ako ne duva vetar.
Ako ne... Pa dobro, obučeš se posle, ovo mora dobro da se... Da, verujem da se razbudi sve. Ja ću verovati na reč. Ja ću verovati Moniki na reč. Da je fenomenalno, ali se divim. Poštovanje u svakom slučaju za to. Ali nisam, samo da dodam, nije to tek tako, nego ja sam zapravo shvatila da moram da se tuširam hladnom vodom. Jer kada uđeš u taj fazon, onda ti je lako da skočiš u hladnu vodu. Tako da, devojke, idemo hladna voda od dole, pa onda malo topla, pa opet hladna i onda se naviknemo. Hvala na savjetu, Monika. Ja ću sačekati leto. Strpljivo. A do tad možemo da gledamo Kabare. Kabare obavezno. Jel se ne zahteva da neko iz publike mora da uradi nešto fizički zahtevno? Ne. Vama je uvek ostavljeno tako da možete, a i ne morate. Možemo da pevamo, možemo malo i da igramo, možemo da se radujemo, sve samo da ne bude... Prozivke. Da ne bude... Nemam misli. Ja jako volim... Mislim da je strašno loše bagatelisati Kabare, vodvilj kao manje pozorišne forme i zaista mislim da tu počiva neki duh koji nam, nažalost, pomalo i nedostaje. Što se tiče vodvilja, apsolutno, da. Ja imam, eto da kažem, ta dva vodvilja, otkačene i povratak, mada i u balonu postoji jedan deo koji je vodviljski. I kada sam Ljubiši Ristiću rekla da radim vodvilj, on je rekao, ja kažem, ba dobro, radim neki vodvilj. On kao, dušo, to je najteža forma. Njegova buba u uhu se najduže igrala, to je bilo... Upravo to, da. Jer vodvilj je jako čudan zato što vama to sve izgleda tako jednostavno, lepršavo, pa to sve tako ide, a u stvari sve je matematika. Tap, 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 tap. Tempo, ritam, tempo, ritam, tempo, ritam. I ako se izađe iz toga, onda je problem. Tako da je bukvalno matematika. Ja sam već u tempu. Samo da uspostavimo dobar ritam i stići ćemo možda Romiku. Stići ćemo, obujemo neke. Kako se ide u hiking? Baš onako po one planinarske cipele, ne znam kako se tačno zovu. Dobro, da, Moniku stižemo, ali u ledenu vodu ne. Ali da damo možda šansu da pomislimo. Ok, da, tako, to će biti dobro. Hvala ti, Monika, na vremenu i gledamo se. Pratite Moniku na društvenim mrežama pa ćete sve znati gde, kad i šta. Hvala, hvala Ivana, hvala Nataša. Hvala vam. Divne ste. Današnji razgovor na kauču kod Bojane mogao bi da se desi bez jedne izgovorene reči. Verovali ili ne? Čak i ja bih mogla mnogo toga da kažem Bojani, a da ne progovorim. I tako, šta smo radile? Pričale bez reči. Pričale bez reči. Zapravo, jedna velika tema je komunikacija koje mnogi nisu svesni. Većina nije svesna. A to je naša neverbalna komunikacija. One poruke koje šaljemo, a ništa ne izgovaramo. Šta sve to može da nam donese i odnese? Pa nesvesni smo te komunikacije zato što to i jeste njena glavna karakteristika. Da je ona nesvesna, spontana. Znači, ona je mimo naše kontrole. Ona se odvija, tako kažemo, nekim komunikacionim kanalom koji je neverbalan, koji pretpostavlja mimiku, gestikulaciju, pokrete tela, položaj tela. Recimo i da nabrajam, ja mogu da kažem mimiku, gestikulaciju, pokrete tela. Znači, ona potpomaže verbalnu poruku, ali pošto je tako spontana, ona može da bude vrlo autentična u njenom značenju, pa čak i suprotno od onog što verbalno govorimo. I dovoljno jaka da poništi ono što kaže. Tako je, njeno značenje je autentično i jače. Recimo, kao što sam pričala sa Ivanom u prošloj emisiji, ja mogu da kažem da ja, na primjer, baš uživam u razgovoru sa tobom i vrlo mi je zanimljivo to što pričaš, a da svaki čas gledam na sat ili u telefon ili nešto drugo da radim. Da na neverbalan način pokazujem da ono što verbalno izgovaram nije baš sasvim tačno. Zato neverbalna komunikacija je jako bitna jer ona nosi skoro 2/3 značenja komunikacije.
i utiska koji imamo u toku. Tako je i utiska. Ovo je nešto što Bojana i ja zajedno radimo na našim treninzima i uživamo u tome, upravo zbog toga što ljudi otkrivaju sebe na jedan nov način i shvataju da ta neverbalna komunikacija, obično kad ih pitamo, znaš, kad ih pitamo ali jače to verbalno što mi kažemo ili neverbalno, oni bi se zakleli da je najjače ono... Često ono, jeste. Da, da je sadržaj. Greško, da. Ali ih vrlo lako demantujemo. Ne? Pa jeste, kada im obratiš pažnju na to ili im daš instrukciju da obrate pažnju na to, onda oni mogu i u nekim drugim situacijama, u privatnom životu, da procene kako se neko prema njemu odnosi u zavisnosti, recimo, od toga da li se on okrene nekome sa osmehom ili namršten, već izazivate određenu reakciju kod drugog čovjeka samo izrazom lica. Također, garderoba. Pojava. Tako je, određuje, je deo neverbalne komunikacije, zato ne u smislu sad da li si ti lepo obučena. Ili skupo, ili skupo. Markirano. Ne, nego se kaže, odelo ne čini čoveka, ali čini gospodina. Aha. Znači, to se misli na primerenost ili na respekt koji pokazuješ prema nekom. Kad se doteraš, ideš kod nekog na slavu. Ne radiš to samo zbog sebe, nego time pokazuješ i respekt domaćinu. Znači, to je neki način da kažemo da uputiš poruku. Razne su neverbalne poruke koje možemo da uputimo. Da li da kažemo da uopšte čovjek, osoba ne mora da ima bilo kakvo znanje o komunikaciji, a da jako dobro čita neverbalne signale i na kraju krajeva da osjeća da li je nešto kako treba ili možda baš i ne. Tako je, upravo si. Postoje razne knjige, na primjer, literature na tu temu. Ako sedneš ovako, to govori ovo. Ako skrstim ruke, to znači da sam u otporu. Ako pogledam... Znači, to su neke generalizovane stvari. Najbolji način i da kažemo, najuspešniji u tome su ljudi koji imaju tu empatičnost visoku zato što umeju da prepoznaju, da razumeju emocionalnu poruku, jer ona vrlo često je nešto što stoji iza neverbalnog ponašanja. Pa mi putem neverbalnog ocenjujemo u kakvu je nekom raspoloženju. Ako je tužan, tako je. On se spusti mu se ramena, spusti mu se lice. Iz toga vidiš kako se osjeća i ako ti kaže možda nije mi ništa verbalno. Onda vidi se odnosi među ljudi. Da li je neko tu više submisivan, neko dominantan. Pa se onda to i koristi u nekim situacijama da direktor namerno postavi svoj sto i stolicu više da pokaže svoju dominantnost. Kada je to što najčešće zovemo govor tela ušlo malo u popularnu literaturu, onda se dogodilo da se stvari malo i preterano pojednostavljuju. Yes. Otprilike, kad god neko skrsti ruke na grudima, on je, ja ne sam sad zbog bubice, on je u otporu, u gardu. A to ne mora da, nijedan pokret znači. Izolovan zapravo ne pa zato ja kažem, te generalizovane savjeti, to možda ima tu i tamo neke statistike u tome. Da je u tom broju slučajeva može da se desi. Ali to, što ja stalno kažem, svako je sebi statistika, ne znači konkretno za tu osobu. I ne bi bilo dobro da bilo koga tumačimo tako što ćemo gledati kao priručnik. Aha, ovaj je uradio ovo, znači, međutim, da li si nekad, evo sad mi je palo na pamet, imala problem sa osobama s kojima komuniciraš, a njihova lica bez mimike? Pa jeste, zato što je tu nedostaje značenju komunikacije. Veliki deo poruke ti tu nedostaje. I to bismo možda mogli da naučimo. Mnogo znači da dobijemo povratnu reakciju. Yes. Evo ti sada meni daješ, klimaš glavom i meni je lakše. Ja se sećam, imala sam fantastičnog profesora teorije književnosti, erudita, kako biste teško sreli, ali kod njega na ispitu je bilo meni jako teško, jer on kao mermerno lice da je imao. Pa i sad ja sam naučila, bilo bi me sramota da izađem kod njega, da nisam spremna, ali ja nikakvu povratnu reakciju od njega nemam. Da li je to što ja govorim njemu povolji ili onako, jel? I to je baš bilo teško. To je teško zato što nam ne ostavlja ni prostor da se ispravimo. Da. Kad ne dobijemo tu povratnu informaciju. Teško se ispravljamo. Jel možemo da se rukujemo? I to je jedna cela priča o govoru tela, da. Evo, ako bih stavila... Ako je ovako, ti i ja smo okej, ali
ovako bih ta, a onda bi ti mogla da drugu... A zavisi da se još iste. Ali onda bi drugu ruku mogla da staviš preko moje i to je onda mali rat, znate. To ćete da vidite kod političara. Posmatrajte malo političara kad krenu da obaraju ruke. Ono, tu, to je isto jedna mala neverbalna igra kojači, ali zato kažemo partnerski odnos je jedno paralelno rukovanje i to je dobro i to je prijateljski i tako ćemo mi da završimo ovu priču. Ne morate učiti mnogo neverbalnu komunikaciju, ali nemojte ni zanemariti. Bar u onom smislu da nekoga nesvesno ne povredite. Da nekoga... I osmeh. I osmeh, jeste. Osmeh izraziva kod drugih ljudi vrlo često refleksno da vam se nasmeše kada se vi nasmešite njim. Eto domaći eksperiment. Da znaš, da znaš. I to na ulici, u prodavnici, tamo gde smo prestali da očekujemo da se ljudi osmehnu, vraćaju ljudi, to je mnogo lepa stvar. Evo, završavamo iskrenim i prijateljskim osmehom. Ima smisla. Ima smisla. Uživajte u ostatku nedelje popodne. To je za većinu vas neradni dan. Da, mi nekako nismo na to navikli, ali mi je jako drago što smo život u ovoj emisiji gledali sa različitih strana, čak i vrlo ozbiljne pojave smo gledali kroz, uz pomoć onih koji to znaju dobro, kroz aforizme. Gledajte život mudro i iskoristite najbolje njega. Ako znate kako se to radi, javite i nama. E, baš tako. Doviđenja. Idemo dalje.